U selu Šišincu kod Leskovca pas Pitbull usmrtio je 96-godišnju Nataliju Kostić u porodičnom dvorištu u kome je starica živela. Leskovačka policija privela je njenu sestričinu, vlasnicu psa, Slađanu M, zbog sumnje da je izvršeno teško delo protiv opšte sigurnosti. Do tragedije došlo u sredu popodne kada je starica izašla iz kuće i krenula ka delu dvorišta u kome je pas bio vezan. Pas je iznenada pokidao lanac i napao staricu. Slađana je pokušala da joj pomogne i da otrgne psa, ali je starica preminula na mestu napada. Sestra vlasnice psa, Snežana, rekla je za B92 da su Natalija i Slađana živele u istoj kući i da već 2 godine brinu o pitbulu. Ne znamo li mi tačno, sestra je bila tamo u staru kuću čistila, je tetka je sedela ispred kuću i pošla je verovatno da ide u WC, pošto su kućići tamo blizu WC. Vezano je bilo, a jedno je bilo u boks. I tetka je pošla da ide u WC, prošla je pored njega, verovatno ga je zakačila sa štap. I ono ga je dohvatilo. Kad je tetka pricvilela, sestra je istračala da vidi šta se dešava. Kad je vidjela, kuća je dohvatilo. I sestra je natrčala, vukla je tetku da je odbrani, ali kuća je već dohvatilo za gušu. Ukočila mu se vilica i grkan bi izvučila.